Otvori babi vrata. Kako što? Nego šta? Ovo je bre. Ne vidio se takva baba. Ooo. Kakva mačka moja baba. Nije na auto, mora ono da zatvori. A što mi zatvoriš prozo, sine, ljubit da to? Ne, mali spava je. Dobar dan. Stanite, stanite, styling da vidimo. Ček. Beba, stiš. Ajde, ajde. Prevremeno se. Mala moja. Mala moja. Bože. Da me veze, štikle su ti ogromne. Štikle, baš. Ovoga puta, a pa dobro, lepo, iz prave čaše se pije piće, to je tako treba da bude. Imam pravi razlog jer ja svi znaju da volim žensku decu, imam čerku koju najviše volim na svetu, mislim sinovi su sinovi, ali čerko, imam i dva unuka, ali unukica mi je promenila život, anđeo moj mali. Ima i mene, mene voli najviše, jer tako? Ti si usrteno srce ljubav. Tako je za uvek. Džani, to se uvek tako nazdavlja iz tako jedne prave čaše. A baš je ono, pošto ja pijem viski sa kiselom. A, to je znači pola-pola, da ne pomisle ljudi, vidi kolika čaša, koliko piće i sve to. Treba dočekam dok ljudi, više ne mnogo ljudi, ono baš malo društvo, ali odobreno. Evo lepa prilika, moramo da kažemo, treće Krštenje. Meni baš jeste, evo, ceo dan sam... Juna sam i pevao u nacionalnoj klasi i ostali smo do šesti i kada mi joj trebao se krstimo. A znaš kad sam ustao, onako malo sam i... Pod gasom, ali dobro, lep povod pa se spojilo sve negdje, nastup i... Ali mi najiskrenije je bilo srce puno kad sam ustao, nekako sam bio sam, ono, da smo uložili i... E pa lepo, lepo. Kako vam unuci ulepšali život? Jesu, naravno. To bi poželilo svakom. I koliko su ga promenili? Mnogo. Doma, evo ga, sad dolazi još jedan, srce se ima moja djedina. Odlično, lepo. Ali on je samo dovoljno, znači ono, cijelo život smo u putu više, ja i godine, 52 godine, a putujemo 17. godine. I onako, kako ti vrati, sam je, to je moja ljubav. Djedice, šta si mi kupio? Ja onog dana sećam u Frankfurtu i Nikola mali, a djedo, će se mi kupiš karibu bombone? E ono, stvarno tamo, Niko kod nas ima dve vrste nekih. Bombona. Evo, zove. Ajde, ljubavi, detina. Čekaj da je. Ja mu pokazao preko 20-30 od tih bombona, a ja od njegove sreći. Ma to je čudo jedno. Gde si me potane, dedi? Gde si kralju moj? Gde si ljubavi moja? Gde si ljubavi najlepša moja? Dedina sreća. Pa imala bi najbolje profesore. To jeste. To jeste. Znači, nemo bi, kad bi Miloš dobro peo i starija, bi malo više voli da glumi mafijaša nego da peo. Ali šta će, volio bi da mi, a ovaj Nikola moj je jako inteligentan i jako pametan. Da će Bog jedno baš pak. A imat će... Najbolju podršku od dede. Inače, uvek ste specifično da ste ovde ili u Majdanu? Nekako ste vezani za ovaj prostor ovde i... Ne mešam se, djeci. Gde vidim, Majdan, to što je moja familija. Djeci se volio ovde nekad, sinove sam ženio u Majdanu. Čerka volio ovde, srci noći ovde. Znači, vidi, ja plaćam, oni bili srećni. Pa dobro, bravo. Vidim da su srećni, da je izbor uvek srećan. A, sreće se. Super, hvala vam, ostavljamo vas da. Ovo samo neka unikatna košulja, vidimo i natpis.
A, brate, sad ću. To je džani ver, sad ću. Super, hvala. Još, još, gospodi, još, još, slika lika dosta. Još, još. Opa, lepo. Može. Bebo, jel mažemo lice, bebi? Ne, čekaj, hoćemo i mamu, bre. I mamu, hoćemo vas, bre. Gajo, Gajo, nemoj da, da nas... Mama je slatka, jako je lepo se sredila i čestitamo. Pa to ti kaže. Ajde svi ovamo jedan pogled, ajmo jedna porodična posle krštenja. Ljudi? Nika, Nika. Bravo, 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 ajde sad svi, ajde sad svi. Može. Odlično. Hvala. Ej, gdje je ova mala? Dođi kad treba mi torba. Za auto. E, bolje ona da priča, brate, ipak je ona, ja ceo život ja pričam. Ajde, baba. Kaži koliko ti vredi ovaj sat. Dobro, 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 ajde. Slađo, evo on pušta tebe da budeš govornik, kao što i jesi sve vreme njegove karijere i svega ostalog. Evo da te pitamo, prelep dan danas, lep povod, kakav je osjećaj? Divan, koji uvek. Uh-huh. Ovo je treće krštenje od tre unuka. Bilo je prvo Nikola, uh-huh. Sad je Nika. Nadamo se da će Sofija sama organizovati sa budućim, da ćemo malo da nam olakša. Uh-huh, uh-huh. Ali dobro, to su lepi, lepi povodi. Slavlja, kod vas konstantno slavlja. I kako je Sofija? Ona je proslavila 18 i to smo bili isto ovde. Super. Najbolja tetka. Kako je bilo na, u crkvi? Je beba bila mirna? Beba je bila nestvarna, nije se čula stvarno, predivna. Uh-huh. Ko pazi bebicu? Evo kaže da imate roditelji, pomoć. Roditelji, roditelji. Danas imaju pomoć, izuzetak, inače uh-huh. roditelji je paze. Ja kada baka pritekne? U toj ulozi bake, koliko pomažete? Koliko... A, da budem iskrena, slabo pomažem i ne latim se baš toga. Volim kad dođu, da budu malo sa mnom, ne zato što neću ili... Niste velika, klasičan baka. Ne, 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 velika je odgovornost, deca su sad malo drugačije nego mm-hmm. ranije, tako da, da li ima to bi bilo sin... jako stresno da mi padne unuka ili unuk, yes. mislim, ne znam, ja to tako gledam, drugačije kad je tvoje dete, da. Sve je drugačije. Svi unuci su, pretpostavljam, ako sam, imam dobru informaciju, kršteni u istoj crkvi, je li tako? A, da li ja ima neku ima, ima, ja i suprug smo venčani tu. Moja deca se krstila u toj crkvi, sad unuci, čerka se krstila, sad gde će biti venčanje njeno, pa o tom potom još je mlada, da ne žuri. A ko imaju ideju da svi budete u belom, u crkvi? Nije slučajno sigurno? Pa nj, slučajno jeste, to je neko pravilo, ja to od detinjstva pamtim. Aha. Kad se ode u crkvu, naravno da ne trebam ići u crnom. Ovaj, ipak je to lep čin, lep čin. Tako da smo ono, nismo bili svi u istom, ali smo bili u belom. Belom, da, da. Kako se, kako se baka, ajde, da li smem da kažem baka, smem ili... Naravno. Kako se slaže ja sa Snajkom? Vidimo da je Snajka Snajke prelepa i, i... Mislim, nešto su moje stvarno, ali... Da li šta se slažete? Da, da, one vole. O, evo, pitajte njih. Jel može Minja? Da dođe? Minja! Snajka, jel može malo kod nas? A muž? Minja! Minja? Snajka? Minja! Ja kad bih nekom rekla, ne bih verovao, on najviše... Hoćemo da čujemo malo i Snajku što ima da kaže. Jel upravo te Slađa hvali sad evo ovde? Evo ne znam, s kim najviše voliš da kafeniš? Možeš slobodno tu kod nas. Stani, već se znamo. Eto, tako je, tako je, evo. Mislim kao drugarce, ja jesam baba, ali ne dam se. Da, najviše vole sa mnom da kafe, a vole i u provod sa mnom. A koje su to teme? Da mi bude najluđi provod. A koje su to teme kada sedete? Sigurno nisu ljubavne teme. Da, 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 da. Normalne. Kao prijateljice. Naravno. Evo, Minja, koji si najbolji savjet dobila od Svekrve? Evo, šta ti je onako rekla kada si tek došla u kuću i sve to? Koji je to savjet koji pamtiš? Dosta savjeta sam stvarno dobijala, ne znam sad koji bih izgledala. Strpljenje, strpljenje i malo živaca, tolerancije. I to, pa nigde nije... Da je sve idealno, ne bi bilo dobro. Tako je, tako je. Tako mora je, tako malo da bude i tenzije, da bi bilo to lepo. Eto. I inače, kako protekne jedan dan kada ste zajedno, tako neki ručak, kada se... Nama je svaki dan turbulentan. Dob nam je. Istina, istina, istina. Mi smo kakva zadruga, mi smo za reality. Najjači. Ali znači, pozitivni. A dobro, to je srećna, velika porodica. Da neko hoće da radi show sa vama, ono, kao...
svaki dan da, sa... priznala bi kad bi platili, brate, mislim, da tako. Naravno, naravno. Pa mislim, ja samo iskrena, ništa ružno nisam rekla. I evo nas zanima, šta je beba dobila od babe i dede? E, to je mnogo ružno, ne, nije ružno pitanje, nažalost, ali... Vidite, mi smo na 5 minuta. Svaki dan dobijaju. Mislim, to su moja deca, ja njih ne razdvajam. Tako je, tako je. Sad, kupila baba ovom. Znate što je najbitnije? Da su meni dobro i unuci, i unuka, i snaje, i sinovi. Evo. Da smo srećni, složni. Deda, isto. Poklone svaki dan možemo sami sebi da delimo. Jeste, istina, istina. Super, evo mi vas onda ostavljamo da slavite i samo da vas slikamo. A neka fizička aktivnost? I ima posle 12 već. Moram preuzeti mikrofon prvi blok i tako. A neka druga klasika? Jedno, pa... Prvo nas ne. Ja se izvinjam, prvo sad, a ovo je potencijalno. Ovo je iz buketa. Taš. Dobro veče. Evo super, kako ste vi? Ajde, ajde. I muž sa buketom. Ja, i ovo svetlo tako ide unazad. Uopšte nam nije dobro. Ovo je meni. Ja sam ubiću ga, znači. Koga bi? Eto nas skoču. E, ljudi, sekund. Evo idemo. Idemo. Svako smore. Svako smore. Svako smore. Svako smore. Dobro veče. Tu si mi. Čekajte, da pređemo. Čestice! Vidi, osmeh! Tak, ja vidite kako se nasmestva. Možda se okreneš jedno? Srce, slatko, jao. Joj, bravo! Dobran, dobran. Evo i tata, da vas slikamo zajedno. Tata da uzme dete, a. Ajde, daj ruku, bre, ovdje. Daj rukicu, dođe se slikamo, možda minut. Tata da uzme dete, tata da uzme. Tata, aha, taj fazan. Može? Hvala. Bravo, ljudi. Ideš, ideš od vode, sad ideš. Šta? Šta? Evo zašto da vas snimam. Tek sad stiže, strada. Da? Evo ja Ne brinj, htjela je. On je poslao tamo, kaže ne može. Ona mi se slika. Da! To si joj nije dao da se slika. Ko je koga uterao? Ja. Kakav skandal dana. Stani tu. Stojim. Evo, stojim. Hvala za to, devojče. Majke mi. Mislim, ne kažem da nisi, ali... Hvala. Evo, Vanessa, još jedno slavlje, prelepo. Uvek negde si tu, kada su da ih podržiš, kada su njihova proslave, slavlja. Pa ne mogu, Tajković, ne mogu to da pamlja. Kako je počelo od jutros? Kažu, pije se od jutros, čestita se, veseli se. Ja nisam od jutros bila, nisam bila u mogućnosti, ali to ću sad ćemo nadoknaditi sve. Zna se kako su slavlja, kad prave oni. Da, videli smo kada je bila svadba, to je bilo i ljubljanje u usta, i Seka Aleksić, i Zlata, i Vanessa. Se očekuje nešto ovde večeras ili će biti mirnije? Ma to se nikad ne zna sa njima, ali generalno najbitnija je dobra muzika i dobri domaćini. Kad su domaćini veseli, onda su i gosti naravno veseli, ne mogu da sede gosti, a da domaćini prave atmosferu i naravno da nama bude lepše. Tako da, verovatno će biti i ludo kao... Gde je Zlata? Svi vas uvek očekamo u paketu, Zlata ali... Zlata dolazi, ali malo kasnije. Da isprati ovaj... To. Što se dešava kao Zadrag? Da li je pod stresom? Da li je pod stresom od kad je mali Jovan u eliti? Kako ne, ona... bila je pre nego što je oca ušao, sad ne, sad je mirna potpuno, mislim, pa nema šta, Jovan je... Veliki momak, nema tu momčina. Ti ga znaš bukvalno od rođenja. Ja ga znam od rođenja, yes. Naravno. Ovaj momak koji je svesno ušao unutra i to je želeo i to je to. Da li smo možda vi dali neki savjet za ulazak?
Nismo se videli, jer ja nisam bila u Srbiji tada kad je on ulazio, ali mislim, mama je bila na, na farmi pa mu je dala najbolje smernice. Savete. I najbolje savete i smernice, tako je. Kada smo kod tebe i kod karijere, negde jubilej uskoro, ako se ne varam. Opa, sve pratim. Da, pratim, ranče, naravno. Ranče. Pratim i zanima me. Eto, mislim, publika i oni koji te poštuju zaslužuju, možda to negde obeležiš na neki način. Pa, kako će se to desiti? Vrlo moguće, s obzirom da će sledeća godina svakako biti sa nekim novitetima. Tako da, vrlo moguće da ćemo nešto napraviti po tom pitanju. Da li će biti možda pesme, album, šta nam spremaš? Hajde nešto malo za golicaj. Hoće biti neka peta strana sveta, nešto. Da. Odlično. Odlično, super. Super. I biće ponovo nešto. Neki lom. Neki lom, da. Kako je država te liniju? Pa nemam nešto specijalno. Ja inače volim da jedem i jako sam, ja sam u stvari gurman. I volim i da spremam. I onda kad vidim da sam malo prešla granice, onda na dijetu. Klasika. Super. Ne vežbam, ali samo prestanem da jedem. Vanessa, ostavljamo te da uživaš u slavlju. Ljubimo te. Ćao. Gde mi supruga?